Na današnjoj sednici gradskog veća članovi su usvojili najpre izveštaj Zavoda za javno zdravlje o higijenskoj ispravnosti vode za piće iz gradskog vodovoda za februar 2023. godine, kao i kvalitet vazduha za isti period. Potom je izglasan nacrt odluke o izmeni odluke o budžetu grada Kraljeva za tekuću godinu. Dve tačke odnosile su se na oblast poljoprivrede i to nacrt odluke o usvajanju godišnjeg programa zaštite, uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini na teritoriji Kraljeva, kao i predlog programa podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja za 2023. Obe tačke je 11 prisutnih većnika usvojilo. Podržan je danas i predlog za finansiranje i sufinansiranje projekata tradicionalnih crkava i verskih zajednica za njihovu izgradnju, održavanje i obnovu u iznosu od 20 miliona dinara, i to 19,5 miliona za 14 pristiglih projekata i 500 hiljada dinara za Rimokatoličku crkvu. Usvojen je i predlog rešenja o imenovanju komisije za ocenjivanje projekata za ostvarivanje javnog interesa u oblasti javnog informisanja u Kraljevu, kao i predlog o izboru predsednika i članova Saveta za grb i zastavu grada. Predsednik će biti Miloš Milišić, a članovi Saveta Trifunović i Dinulović. Tri tačke na današnjoj sednici veća bile su iz oblasti saobraćaja. Usvojena je izmena rešenja o obrazovanju i imenovanju članova Saveta za koordinaciju poslova bezbednosti saobraćaja na putevima, kao i izveštaj o stanju bezbednosti za period od januara do decembra 2022. Rezultati govore da su procenti nesreća, prekršaja, broja poginulih primetno smanjeni, ali je povećan procenat teže povređenih u nezgodama. Još su se na dnevnom redu danas našli predlozi javnih oglasa za davanje na privremeno korišćenje javne površine, za postavljanje kioska i pokretnih tezgi, što je takođe jednoglasno usvojeno.